Praktično pitanje, kako zamišljate jednu zajednicu sa Hristom? Neko je rekao, ja se slažem, to je kao kada hodate sa prijateljem. I sa njim delite sve. Njemu kažete i probleme, njemu kažete i nevolje, s njim delite i radosti i on vas sluša, on vas razume, on hoće da vam pomogne. Da li pričate s Hristom? Ja svakoga jutra klečem na svoje kolenima i tražim i kažem prvo, Gospode, hvala ti za prošlu noć i za odmor. Hvala ti za novi dan života. I molim te da svaki trenutak budeš sa mnom i da me vodiš. Ja ne znam šta će biti u toku toga dana. Ti znaš unapred i tako me vodi da ispunim tvoju volju, da ti budeš uzdignut, da ti budeš proslavljen. Ja da budem oruđe u tvojoj ruci. I Bog je taj koji nas vodi, ako mu to dozvolimo.